Dobro jutro, dragi moji ljudi. Evo mene malo ranije. Svakoga dana, u svakom pogledu, sve više napredujem. Kako ste vi? Ja se izvinjam, moram stavim naočare jer vas ne vidim uopšte ekran, a ne vidim ni sada. Dobro, nema veze. Htjela sam da vas pozdravim i da vas pitam da vidim kako ste od jutros i da vidim da li radite na sebi i htjela bih da odgovorim na par pitanja koje sam dobila juče. I evo da vam kažem iz neke moje perspektive i nekog mog iskustva i dakle svi mi možemo da dajemo samo ono što imamo u sebi, odnosno svoje neka viđenja i tako dalje i tako dalje. Ovako, htjela sam da vam kažem, odnosno da vam odgovorim na vrlo česta pitanja. Čak mislim da ću snimiti na YouTube-u jedan kratak video vezano za to, a to je da li se tretmani, teta tretmani i evo počinjem, znači još nisam počela, uskoro da radim Zdravo Bjanka i energetske tretmane. To je nešto što se prosto dogodilo, tako da mi treba još malo nekih stvari da sama sebe, da kažem, malo okuražim i da tu kad budem se osjetila spremnom svakako ću to objaviti. Dakle, pitanje je da li možemo raditi na daljinu. Možemo raditi na daljinu. Tretmane, bilo kakve energetske tretmane mogu se raditi na daljinu zato što za energiju daljina apsolutno ne postoji. To je nešto što je u našem umu. I kada radim teta tretmane, apsolutno je isti efekat kao da sedimo jedno naspram drugoga. Znači, mi smo sve vreme u kontaktu, pričamo, znači radi se sa slušalicama i pitanje je da li je efekat isti, apsolutno je isti, jedino je vaš lični, da kažem, doživljaj, odnosno neko vaše uverenje gde vam je potrebno da, ne znam šta se dogodi, da se vidite sa terapeutom da biste krenuli da radite na sebi, a iskreno da budem iza svega toga stoji upravo uverenje da još uvijek niste spremni da radite i onda izmišljamo kakve izgovore da ne krenem sada, nego ću krenuti ne znam kada. I to je sve u redu, ali želim samo da vam kažem da tu što se tiče samih tretmana i bilo čega što je vezano za energiju, apsolutno nema nikakve razlike osim u našem umu, odnosno u onom delu nas koji imamo uverenja i onda, čekaj, sad ću kad, ne znam, nova godina prođe i tako dalje, i tako dalje. Tako da, ukoliko imate tako neka razmišljanja, bolje ispitajte sebe, odnosno postavite sebi pitanje šta mene sprečava da duhovno napredujem, šta me sprečava da izađem iz ovog, recimo, začaranog kruga, šta me sprečava da izađem iz veze, šta me sprečava da promenim posao. Znači, postavite pitanje šta vas sprečava. Verujem da ćete najčešće dobijati odgovore bojim se ili strah me je ili bilo šta vezano za neizvesnost, za samu promjenu i tako dalje, što je sasvim regularno u redu i opet je, znači, samo na vama vaša odluka, slobodna volja i to je ono najlepše u svemu, da li ćete odlučiti da se i dalje držite tih strahova i stagnirate tu gde se ne osjećate dobro, ili ćete ipak reći, pa znaš šta, nemam šta da izgubim, želim da krenem da radim, ne mogu više da ostanem u ovoj vezi i tako dalje. Ili u ovom poslu, ili braku, ili na ovom mestu, ili u ovom stanu, ili šta god. Znači, možete to smestiti u bilo koju sferu vašeg života. Dakle, mogu samo da vam kažem da najčešće na kontu mog iskustva u teta tretmanima jedan važan segment našeg postojanja jeste moment kada smo bili u maminoj materici i kada smo ušli u 9. mesec i kada mama negde nije bila spremna za taj čin rađanja, odnosno porođaja. I koliko god da vama to potpuno neverovatno zvuči kao nešto što apsolutno nema nikakve veze, verujte mi da itekako ima veze i verujte mi da itekako
je upravo taj segment života pre nego što smo se rodili. Znači to, da kažem, to odbijanje ili strah od novoga ili kako ću ja i tako dalje, upravo, verujte mi, je taj segment gde trebamo da radimo na sebi, naravno, i da otpustimo sve to i da vratimo prosto mami, a mislim da smo mi došli i da dolazimo ovde po naša iskustva, a i to je negde deo onoga što trebamo da kažemo da položimo ispit. Inače, šta sam htjela da vam kažem, to isto, znači to je jako, jako važan segment svih nas i kako da vam kažem, eto, htjela sam da kažemo odmah na početku da se posvetim tom nekom pitanju, da li to radi na daljinu i tako dalje, i malo samo da vam kažem šta se izva. Naravno, to nije samo ta jedini razlog, ima još puno svega toga, ali hoću da vam kažem kada odemo u, da kažem, to je neki ključno uverenje i taj prvi moment kad se dogodio, eto, verujte, tad se dogodio najčešće, a može da se dogodi isto tako i u momentu recimo začeća, odnosno kada mama shvati da je u drugom stanju i onda kreću isto tako ti neki strahovi, nisam spremna i tako dalje i tako dalje. Ali to je sada neka druga tema i pravo da vam kažem, negde se spremam za nešto vezano za to, za taj segment svih nas koji smatram da trebamo da posebnu pažnju damo na taj fetalni period i smatram ukoliko to ne budemo izlečili, razrešili, dakle, opet pričam iz mog ličnog iskustva, ono što sam ja prošla, mislim da ne možemo da krenemo dalje, jer prosto ceo naš rast i sve ono što radimo na sebi negde se svodi na taj odnos sa mamom, a to obično nije samo od momenta rođenja, to ide i još dalje. Dakle, to je to. Što se tiče sledećeg pitanja, najčešće me pitaju koliko trebam tretmana da radim ili koliko trebam dugo da radim ili koliko ne znam šta. Dakle, moj odgovor bi bio, sad sam tako kažem zauvek, ali moj odgovor bi bio stalno. Dakle, to je kao neka mentalna higijena. Dakle, može da zvuči frustrirajuće ako vam kažem da radu na sebi nema kraja. Dakle, nema ni početka, pravo da vam kažem. Ali početak je tamo gde mi, da kažem, smo spremni da počnemo i kraj je onda kada smo mi spremni da kažem, završimo. I to je jedini po meni pravi odgovor. Koliko tretmana? To isto tako ne mogu ja da kažem. Ne uzimam sebi za pravo da vam kažem koliko vama tretmana treba. Dakle, vi sami znate da li želite da rešavate trenutni problem ili želite da rešavate, kako da vam kažem, nešto na nivou celog vašeg života. Znači, uvek će neki, da kažemo, problem da nastane nov i uvek ćemo imati neke nove nelagodne strahove i svaka osoba koja nam uđe u život će nas učiti nekim novim lekcijama i novim stvarima i samo je pitanje koliko je nama dovoljno i koliko želimo. Dakle, ja sam počela da radim na sebi recimo neke 98. godine, to je ono što se sećam, znači pojma nemam šta sam pre toga radila i da li sam možda nešto radila, ali ajde da kažemo da taj neki rad na meni označava kupovina jedne knjige Antoni Demela koja se zove Buđenje, koja je tada u to vreme tek sam ja nju tek otkrila i eto da kažemo da smatram da je to neki moj moment kada sam počela da radim na sebi. I evo pogledajte, znači sada imam skoro 47 godina i dalje radim na sebi na neki drugi način. Ali šta ću da vam kažem, ovaj rad na sebi koji ja trenutno radim, dakle, jeste na nekom potpuno drugačijem, ne znam, nivou, ne bi to tako ni nazvala, ali sada radim na sebi ne onda kada mi je loše, sada baš loše, znate, nego sada radim na sebi čim osetim onaj unutrašnji osjećaj da mi nije baš sve kako treba. I zato sam i završila sve ovo što sam završila da bi u stvari najviše sebi pomogla, a onda se tek nakon toga pojavila ta želja da pomažem i drugima. Šta sam još htjela da vam kažem? Znači, stalno spominjem i napominjem tu neku varijantu
ne možemo svi da trčimo maratone i ne možemo svi da budemo uvek spremni za te neke staze i tako dalje, ali zašto uvek možemo da budemo spremni, to je da imamo otvoren um i da imamo volju da napravimo prvi korak. Znači, za prvi korak nam ne treba mnogo, ne treba nam novac, ne treba nam, kako da vam kažem, velika priprema. Dakle, smatram evo i ovaj neki prvi korak nekoga ko će kliknuti na ovaj video, odslušati, pogledati i krenuti da, nemam pojma, traži po internetu neke videe, možda kupiti neku knjigu i to su svi ti mali koraci ka vraćanju sebi i to su svi ti mali koraci kakvi smo svi krenuli i pitanje je gde ćemo sve, dakle svako od nas da završi, to uopšte nije ni važno. Ono što je u stvari najvažnije jeste da mi budemo srećni i zadovoljni u ovom našem životu. Da li ćemo svi biti terapeuti? Nećemo i to je sasvim u redu. Da li ćemo svi biti ne znam kako uspešni? Pa gledajte, i hoćemo u onoj meri ukoliko sebi dozvolimo i to je isto takođe sasvim u redu. Da li je taj rad na sebi uvek lak, zabavan i ostalo? Moram da vam kažem nije. I ja sam prošla kroz te neke periode kada sam se pitala da li je uopšte ovo dobar put i da li je ovo, da kažemo, da li je to u redu i kada sam smatrala da drugi možda više i bolje i brže od mene nešto postižu i dostižu koje sam ja u tom momentu nešto želela, a ja eto još uvijek tapkam u nekom odnosu rešavanja između, ne znam, mene i moje mame i tako dalje na raznim nivoima. I to je sve takođe deo procesa i to je sve takođe deo rasta. I onda, kako da vam kažem, svaki put smatram, ne znam, mislim, i kada gusenica prelazi u leptira, mislim, ne želim sad ja da kažem da sam leptir, ali hoću da vam kažem, znači svaki put kad trebamo tu neku staru košuljicu i delove stare sebe da sklonimo, to nije uvek lako i nije uvek bezbolno. Ali šta je suština kada uđemo u taj neki novi oblik i kada, opa, imamo nekog drugara ovde, i kada prosto nam se ta novi oblik nas učini sasvim u redu, i kada, kako da kažem, taj novi oblik se integriše, znači ili se mi integrišemo sa tim novim oblikom, to je upravo to. Ja sad, evo, Leon je dobio društvo i to je upravo to. To je ona neka najlepša stvar. Šta sam još jednu stvar htjela na kontu svega ovoga da vam kažem? Trenutno, recimo da sam u nekoj mojoj sferi života gde, kao što sam juče rekla, pravim neki novi korak. I onda sam shvatila u meditaciji, uopšte, znači ja sam stala u nekim mojim pitanjima i tako dalje. Shvatila sam recimo kada sam skoro pre 4 godine sebi postavila pitanje šta ja u stvari želim i tada sam takođe bila na nekoj raskrsnici gde sam trebala i uradila neku svoju privatnu priču da završim, da krenem na neki novi način i kada sam dobila taj neki osjećaj i misao da želim slobodu, onda sam naravno sebi postavila pitanje dobro, želiš slobodu i to sam znala da je to jer sam unutra osjećala potpunu sreću i tako dalje. I usaglasila sam se sa time i evo sada posle skoro 4 godine dobijam potpuno želju za novim vidom slobode. I to je sve u redu i dalje idem ka tome. I nemam straha. I dalje je to prilično velika promjena. Ali šta sam htjela da vam kažem, šta sam shvatila? Da sam pre 4 godine, da li sam uopšte bila spremna da prihvatim ovaj današnji vid slobode? Nisam. Dakle, zašto ga onda nisam ni dobila? Pa upravo zato jer nisam bila spremna. I u stvari je fantastična stvar kada na nivou života shvatimo da smo svakako podržani i da uvek dobijemo onoliko koliko možemo da primimo. I da u stvari trebamo samo da radimo na nama, da otklanjamo te strahove, otpuštamo strahove i sva ta uverenje da to nije moguće, da to ne možemo. Dakle, ima tu i naših uverenja, ima i nekih uverenja koje smo takođe u maminoj materici preuzeli i tako dalje i tako dalje. I suština jeste upravo u tom prihvatanju i primanju svega toga što nam stiže. Ja sad odah malo šire u temu kao i uvek,
Nekome je to šarmantno i simpatično, nekome je dosadno, nije ni važno, ali to sam sve ja. Tako da, dragi moji, evo odgovorila sam na neka dva najčešća pitanja, koliko dugo, kako i ostalo i da li ti tretmani rade na daljinu i malo sam vam eto i začeprkala šta to negde znači na nekom podsvesnom i nesvesnom nivou. I eto, malo sam vam iznela i neki deo mojih razmišljanja i nekog mog života i ono sa čime sam ja, da kažem, se susretala, prošla i eto, spremna sam da idem dalje. Dakle, suština jeste da radite na sebi, da radite onoliko koliko vi to možete. Preporučujem vam da se ne vezujete za druge ljude, jer to onda radi ego i naš svesni um, nego da uživate u vašem putovanju i uživate u svim ovim promenama koje se trenutno događaju. Uživate u svim tim promenama oko vas, uživate u promenama u odnosima u vašem braku ili u odnosima sa roditeljima ili već ko nam je učitelj u životu, prijatelji, nemam pojma. Tako da, to je u stvari ta lepota i to je ta sloboda i to je, mislim da je to pravi put. Jer svaki put kada se sa nečim ili nekim drugim poistovetimo, tu već malo gubimo sebe i već gubimo i fokus, a smatram da uvek treba da bude fokus na nama i na našem rastu i da uvek budemo u toj energiji zahvalnosti. Nek je to i najmanji korak, za nekog je to možda ništa, a za nas je možda to predstavljao neki, da kažemo, kvantni skok. Eto, dragi moji, toliko od mene za ovo javljanje. Idem dalje, idem da uživam u ovom danu. Fenomenalan je dan, uživam koliko mogu ovde na Adi Hui. A to i jeste suština, da u stvari u tim nekim malim stvarima uživamo ovde i sada i bez da se vezujemo šta će da bude i da čekamo ne znam šta da nam se dogodi, da bi mi ne znam šta uradili. Suština jeste da napravimo mali korak i od tog malog koraka da uživamo u toj snazi u kojoj smo, da kažem, u tom naporu koji smo napravili i da krenemo dalje. A to dalje šta nas čeka, to uopšte nije ni važno. Važno je da smo se mi pomerili sa te, da kažem, tačke i svaki put kada mi napravimo korak, ceo univerzum napravi korak prema nama i to je ta lepota u radu na sebi. Dobro? Eto, dragi moji, veliki pozdrav, do sledećeg javljanja.